da nisam dobar. Ti? Ti si mačka. Mislim da smo se polako upoznali sa svima što Šef traži od nas. Došlo je do nekoliko novih igrača sa kojima se isto takođe upoznajemo i mislim da ćemo spremni dočekati prvu utakmicu. Pa dobro, kao što sam rekao, nov trener je donio neke nove zahteve i upoznali smo se sa njim. Ja ovog Šefa znam i znam kako je radio prejuč u Karičkom, tako da to nije ništa komplikovano i polako, kao što sam rekao, spremni smo i čekamo prvu utakmicu. Kao i uvek, ovi mlađi igrači tu su zaduženi za Šale, a sad da ih ne imenujem. Ima dosta i starih igrača, tu je dosta i mlađih, polako, onako svi smo kao jedan tim i nema nikakvih problema.